ovde je fino. Došao? Ko, brat? Nije došao. Nije. Mislio sam da se počešljaš. Hvala ti. Šta ti je ono? Pa to je za vježbu. Kakvu vježbu? Hipnoza. Šta ti je to? On misli da se bez hipnoze može stići u komunizam. Gde ti je to? Kad svi budu imali onoliko koliko im treba. Tamo možeš. Baći! Konem ti kvatru mile, baći! A? Pjevam. Šta si rekao? To je italijanski. Konem ti kvatru mile, baći! Šta to znači? 24.000 poljubaca. Koji ti izbroja da mi je zna? To je pjesma. Tako da se pjeva. Imaš li curu? Pa imam. Kako izgleda? Crna. Ima velike sise. A znaš li se ljubit? Znam. Jesi dobro? Pa tako. Kako mi cvikeraš? Ko ti je taj? To je upravnik iz doma. On je odavde. Šintor mu se zamirio. Jel dođe on ovdje često? Jednom nedeljno. Kako kad? Ti ne skidaš.